Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja sam za danas izabrala jednu od najlepših beogradskih pijaca. Ovo je i omiljena pijaca Uroša Davidovića, koji mi je danas i gost. I hajde zajedno da otkrijemo koji su to omiljeni poljoprivredni proizvođači Uroša Davidovića. Ajdemo. Rekla sam u najavi, ovde nas čeka Uroš Davidović, verovatno pored svoje... Srećan rođendan! Hvala puno! Ajde, da imate još 1000 epizoda. Po svim pijacama sveta, pa i naše, naravno, koje su veoma dobre. Ja sam rekla, Uroš nas čeka, velika čast, da, veliko zadovoljstvo. Uroše, ovaj poklon za vas, o, sjajno. Takođe za vas Ceger, ali da. I da podelite vašim... A Ceger mogu da delim? Da, vašim sjajno. Omiljenim proizvođačima. Da, da, da. Evo, hvala, ćete. Hvala Tamara. Nadam pa slušaj, da kad smo kod deljenja, Ceger je prelep, odličan je i kad smo kod deljenja, u stvari moj omiljeni prodavac je vrlo tu negde u blizini, tako aha. Da daću njemu jedan Ceger, ali... Da, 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 da. E, Ceger za tebe, druže, kako je? Hvala. Zdravo. Zbog čega je on omiljen? Zato što je sjajan čovjek, sjajan tip. Pazi, pijaca Tamara, to je fenomen. Pijaca je priča, pijaca su ljudi, pozorište, bukvalno pozorište, pjaca, pijaca, to je to italijanski kao trg. To dođite, evo, kamera možda priđe. Dođi Tamara da vidi šta je ovdje interesantno. Lekovito bilje je Hercegovine, znači čak iz Hercegovine. Neko je išao po šumama, neko je skupljao ovo bilje. Evo šta vidimo ovdje. Ove kombinacije čajeva, ali ono što je meni interesantno je recimo beli slez. Ovo je beli slez, verovatno nije iz Hercegovine. E, ovo ne znam samo da li jeste. Hajdučka trava. Jeste iz Hercegovine, jer ga proizvode u Južnom Banatu dosta. Hajdučka Južna, trava. Hajdučka trava, naravno, mile folium, tako reći, on se koristi za sve. A tu je negde i lincura, jenciana violet. Pa lincura je sjajan čaj, mislim, ali onda se pije više zbog nekog kao tonik, zbog zdravlja. Ne protiv bilja, i mela, recimo interesantna biljka druida. Znači, evo šta vam je šarenilo pijaca. Imate ovde bukvalno jedno 30-ak, 40-ak različitih vrsta čajeva, bilja, heljine kore za pitu, domaće kore, isto tako. I to je ono što treba domaćicama. I kad dođe domaćica ovde, tulumbe, ali, tulumbe i tulumbe i sve ostalo. A rezance, to je vaše isto, jel te? A, da, sjajno, sjajno. Znači, da, širite sortiman, to je sjajno. Da, širata važi. Tako da evo... To je ono što nas prvo dočeka na pijacu. Pa naravno, naravno. I svaka domaćica treba da dođe ovde da vidi šta je tu interesantno za nju, da upozna, da čuje nešto interesantno od tih sastojaka od prodavaca. Recimo ovaj momak ovde. Ja imam svoje mišljenje o lincuri, o tome kako se sprema lincur, on ima svoje. Ali mi to razmenimo, razmislimo ono moje, ja o njegovo... I nađemo sredinu. I nađemo sredinu ili kako god, probamo jedno i drugo. Znači, to je razmena mišljenja. Razmena mišljenja. Da li je to upravo ono što ja uvek potenciram u svakoj epizodi? Pijaca jeste mesto dobre kupovine, ali mesto divnog susreta. Pa tako je, druženja. Evo možemo da krenemo gore. Ovo je zapravo bio samo ulaz u pijacu. Vidimo, stigle jagode domaće, cena veoma loša. Dobro za potrošače, apelujemo na vas. Dobro za potrošače, pa da, da dođete da kupite, ali za proizvođače nešto i nije. A i tu su sjajne ove gospođe koje prodaju. Evo vidimo, cveće, luk, povrće. Uglavnom domaće, to su mali proizvođači, ponekad i preprodavci, ali dobro šta je tu je bitno da je domaća roba. A kako mi da prepoznamo pravog poljoprivrednog proizvođača? To mu vidite u očima, on odiš, ma šalim se, teško, ne može. Teško? Pa teško, mislim, ali i ti preprodavci imaju oni svoju ulogu. Znači, ne može poljoprivrednik danas, uglavnom, prošlo ono vreme kada je poljoprivrednik, osim tu ima sjajna jedna baka, evo sad ćemo vidjeti da li je ima, kada je poljoprivrednik sve proizvodio za jednu tezgu na pijaci. Prosto više to nije održivo. I onda treba da bude naravno i proizvođača, naravno i povrtara, ali čak i oni moraju ponekad da dokupe neki deo svoje robe, pošto ne mogu sve da proizvode. A potrošač, što svi oni kažu, traži šarenilo. Znači on traži kad dođe, kad vidi tezgu, da se to šareni, da to bude onako veselo, razigrano, puno boja, puno ukusa i onda, naravno, niko ne može baš sve da zna. Da, hoće da imaju sve na jednom mestu, pa tako, jeste, da gube što manje vremena. Tako, evo vidim ovde zapravo rad ovaj deo pijace, ova što nije loše. Ova pijaca će dobiti novi jeste. Ruho, tako? Ovo je ovaj, ba mogu da kažem i kultna pijaca za Novi Beograd, to je sigurno. Uh-huh. Ja sam inače ovde, evo samo da proverimo, tu je sjajna pekara Miloš, ne znam da možemo i tu da svratimo. Ajde, dobro, to ćemo posle. Ali u svakom slučaju, ja sam ovde inače radio u starom Merkatoru. Inače, u tržnom centru, tu sam kao prodavac, šalim se, nisam, radio sam u produkciji, ali nije bitno. Dakle, radio sam tu u jednoj kompaniji i onda sam vrlo često dolazio ovdje na pijacu i tako upoznam te žene. Naravno, uglavnom sam kupovao voće,
orošaste plodove, raznu drugu robu koja se tu nađe, koja je potrebna. Ovdje imamo kese koje ja ne podržavam. Šta kažete o tome, Uroše? O kesama? Pa to je prosto. Koliko je važno da sačuvamo našu životnu sredinu? Pa naravno da je važno. Ali ovo je u suštini. To zavisi od ljudi. Ne zavisi naravno od ljudi koji prodaju, niti koji proizvode kese, nego od naše odgovornosti. Sve ove kese mogu da se recikliraju. Sve su možda i više puta upotrebljive ili kako god. Znači, to zavisi od stava potrošača. Ako oni ne budu disciplinovani, ako oni ne rade ono što treba, onda to i nema smisla. Ali u svakom slučaju, dakle, stigla domaća jagoda koja je, moramo da kažemo, najmirisnija, najukusnija, mnogo je bolje od one jagode koja nam dolazi iz plastenika. Tako, koja nam dolazi, poštovanje, kako ste? Ovo je Nadina, gospođista. Dakle, jagoda koja dolazi iz Srbije uvek ima bolji miris, bolji ukus. Loše cena sad za proizvođače, oko 100 i nešto dinara. Ali vrlo često možda potrošači ne razumiju zašto oni plaćaju, na primjer, ako je otkupna cena jagode 100 dinara, zašto neko mora da plati 200. Zato što u suštini u toj otkupnoj ceni, to je prosto modern život, taj proizvod učestvuje ne toliko koliko neko očekuje, učestvuje mesto na pijaci, plaćanje, transport, gorivo, trgovci itd. I onda dok stigne ovde, to ima naravno svoju cenu. Dobro, moraju nekako da zarade. Malo su potrošači, tako, malo su potrošači razmaženi danas. Recimo, ovo je trešnja koja će se verovatno, evo recimo, ova klasirati kao neka druga klasa, zato što je ona šarena. I ovde imamo razne sorte trešanja, malo manji kalibar, ali ta trešnja u suštini sadrži isto ono što sadrži ona krupna trešnja, 350 dinara, jeste, tako je, koja je nešto malo manje šarena, koja je uniformna i u principu treba gledati slasti, naravno, i nutritivni sadržaj. Ovo su neke starije sorte trešanja, domaće, ali slatka, burlat. Pa burlat i nije domaća. Mislim, postala je domaća, ali zapravo... Postala, udomaćila se. Da, to je rana trešnja. Interesantno. Uroše, šta voliš da kupuješ? Da li voliš da kupuješ nešto? Ah, nema one jedne sjajne bake koje je baš proizvođač. Ima, baka je dole, ja mislim. Pa dobro, tu sad. Bake su svuda, kao što vidite, malo ima... Zavrži kako. Ima malo ljudi koji su ovde mlađi. To je interesantno, na pijaci isto. Nedostaju ljudi koji će biti mlađi, koji žele da prodaju na pijaci. Mislim da je tu psihologija ljudi generalno problem. Mladi krompir sa otvorenog polja. Da li, na primer, ove trešnje od 250 dinara ili ove od 350 kada dođeš na pijacu? Ma to nema veze, to zavisi od raspoloženja. U suštini to nije toliko bitno. Bitno je da je roba interesantna. Tako, evo, kileraba, krastavac, taj mora da ili plastenički sa otvorenog polja nije sigurno. Dobar dan. Mladi Luk je stigao, imamo rukolu, bebi spanać, to su noviteci. A jeste, to vidiš, i to je interesantno kako ta rukola je nekad bila potpuno nepoznata stvar. To je inače italijansko začinsko bilje, ali kažem za salatu. I onda ja se sećam da sam pre možda, ima možda 10-15 godina, snimao jednog prvog proizvođača iz Subotice. Sjajan čovjek koji je krenuo da proizvodi rukolu. I to je tada bilo nešto kao, wow, rukola uopšte može da uspeva u Srbiji. Da bismo posle videli da sve više i više ljudi ulazi u rukolu, proizvodi i to prilično uspešno i zdravo. I to je zanimljivo. Svaka hrana naravno ima svoju priču. Evo recimo tikvice. I oni su kao i rukola. Tikvice su, rukola je stigla sa Mediterana. To je mediteranska biljka, mada kakva nam je klima i to se prilagođava. Tikvice je poreklom sa Bliskog istoka. Jagoda ima svoju priču. Jagoda je poreklom iz cijele Evrope. Ali sortiment, kako je ukrštena, krupnoća, je dobijena selekcijom. I divno miriš. Šargarepa, nekad, zašto se zove mrkva u Srbiji? Znači, nekad nije bila naranđasta, 18. vek Holandija. Tada su napravili selekciju da bude naranđasta, inače je bila mrke boje, zato se zvala mrka, tipa tamno-brown boje i ostalo. Somborka, recimo, svako kaže, prava domaća somborka jeste, ali sva paprika je generalno iz Amerike, tako da je neko tu isto uradio selekciju i razne vrste zelja, blitve i sveg ostalog. To listnato povrće, to je mnogo zdravo zbog folatne kiseline i to je recimo baš autotona stvar. Pogotovo za trudnice. Pa jeste, tako je, za trudnice. Evo vidimo još jedna baka, isto šargarepa. Dobar dan. Pa nažalost, eto, to je tačno da ima malo ljudi koji su mlađi. Evo pogledajte sada prosek godina ovde. Prosek godina prodavca koji se ovde nalaze. 55-65 godina. Nažalost, mladi ljudi ne shvataju da je ovo jedan lep i pošten posao. Dakle, nije to... mislim da malo doživljavaju kao prodaješ na pijaci, da to ima neku negativnu konotaciju. Ali nije, ja mislim da nije. Pa naravno da nije, ali oni to tako doživljavaju. Šta ćemo? We'll be right back.
Velika nam je čast što si ponovo sa nama i uvek imamo, i kažem i na pijaci, imamo segment Savet nutricioniste. Koliko je bitno da se osvrnemo na našu ishranu i da nam to bude stil života? Veoma je važno da vodimo računa o svojoj ishrani. Znamo da je prevencija najbolji lek. Znači, mnogo je lakše posvetiti se prevenciji i ishrani nego posle lečenju samog oboljenja. Zbog toga je ishrana u stvari jako važna. Takođe, ishrana može da pomogne u lečenju određenih oboljenja. Džaba nam svi lekovi ovog sveta ukoliko nam ishrana nije dobra. Upravo, danas pričamo o batatu. To je slatki krompir, imamo ga na svim pijacama. Šta to imamo u batatu od benefita? Da li imamo neke vitamine, minerale i naravno imamo, pretpostavljam, skrob kao i u našem krompiru? Znamo da deci prvo treba uvesti tu neku slanu hranu, ishranu, kako ne bi više žudali za tom nekom slatkom hranom, pa je baš batat zbog toga pogodan. On u sebi ne sadrži tu visoku vrednost kalorijsku, ali ima taj neki slatkasti ukus, pa će svakako deca jako lako da zavole tu namirnicu. Što se tiče vitamine i minerala, najčešće su ti vitamini iz B grupe, a znamo da beta-karoteni su generalno dobri za našu kosu i kožu, a znamo da je koža koja ne izgleda lepo, koja je suva, koja prosto nije zdrava, znamo da će mnogo lakše propustiti te neke loše stvari iz spoljašnje sredine. Znači, koža je naš zaštitni omotač i svakako moram voditi računa. Znači, ono što je bitno, to su sve divni ljudi, sa njima možete da porazgovarate. I, šta razgovarate, Uroše, sa njima? Kako s kim? Pa, kakvog su raspoloženja? Da li pa eto, vidite kakvog su raspoloženja. Evo, molim vas, snimite ovo gospodina. Pogledajte taj osmeh. Pa vi kad dođete na pijacu, pa mi Lina da kupite bilo šta od njega. A nije zbog mene. Pa ja sam nasmijan zbog nje, da budemo iskreni, ali nema veze, pa to. Tako je, tako je. Evo, jedan ceger za vas na ime osmeha. Samo malo. Tako je, evo, izvolite. Tako je. Eto, nadam se da vam se sviđa. Štaka. Da, ali ova... Lepo kažu, osmeh hiljadu vrata otvara i vozde na vrata. Mora čovjek malo da bude raspoložan kad prode na pijaci. Znači, mora da malo razume i mentalitet potrošača, pa da zna da razvrste robu, pa da tu robu prikaže. To se zove kao neka prezentacija na najbolji način. Evo vidite šta je još interesantno. Dobro, ajde, kažemo, možda su mladi negde odsutni, pa oni rade. I kupci su na pijaci. To isto nije dobro. Mladi ljudi ređe dolaze na pijacu, a to je opet zbog nekih stavova koji su prilično onako čudni u ovo doba. Zbog čega trebamo da dođemo na pijacu? Pa, zato što je interesantno, zato što je zanimljivo. Ne morate ništa da kupite, tako je. Dođeš, prošetaš, poštovanje. E, samo ipak, ja znam ovu gospođu od pre, jedan ceger za vas. Evo, poklončić. Da, molim. Ja, evo, ide to. Tako da, evo, nismo našli ovu moju omiljenu. Možda nije danas došla. Se, pa nije, tako ne dolazi redovno. Šta je to isto kritično za pijace? Zakup tezge je interesantna stvar i mora se to omogući da bude što slobodnije, što dostupnije za ljude praktično. A mnogi kažu da se ta tezga prenosi sa generacije na generaciju. Koliko je to važno da sačuvamo tu tradiciju? Pa ima i takih slučajeva i to je tačno. Zaista da ljudi, pogotovo koji se bave proizvodnjom sira, nekih proizvoda i slično, ali ono što ja primećujem i što je nažalost često, pošto ja najviše idem naravno po Srbiji, po selima i ostalo, vrlo često se sve svodi na tu baku. Znači na tu baku koja ide na pijacu i prode. Nikad te bake više nema. Mlađe generacije vrlo teško, da li iz opravdanih razloga, i mlađe žene teško prihvataju da nastave tu tradiciju. To je nažalost tako. Za sam kraj žela bih da te pitam koliko se gleda emisija Ceger, evo, hiljaditi rođendan se približava. Pa naravno da se gleda. Naravno da se gleda i ne vezano samo za pijace. To gledaju i prodavci i kupci, da se vidi šta se nudi, šta ima, šta se dešava na pijacama. Tako da što da ne. To je ovaj... Koliko je važna ova emisija? Veoma je važna, zato što su pijace veoma važne. Znači, pijace, to je jedna šira priča ekonomska, znači koliko imamo vremena, ali dok god postoji pijaca, pijaca je ono što drži pod kontrolom cene u hipermarketima.
svi marketi gledaju kako da, mislim, to je prosto realnost, kako da što više unište ili spuste ulogu pijaca. To je kapitalizam i šta da radimo, prosto to se tako dešava. Sa druge strane, pijaca ima svoj odgovor, pijaca mora da opstane. Jer da nema pijace, odmah bi svi mogli da očekuju daleko veće cene. Šta recimo, šta sam čuo nedavno interesantno u Rusiji, koja je bila, naravno, dugo godina pod komunizmom i onda nije ni bilo nešto malih proizvođača hrane koji bi imali gdje da prodaju i tako dalje. Sve više, naravno, postoje pijace po Moskvi i tako dalje. U nekim udaljenim krajevima Sibira, gradonačelnici su odlučili da krenu da prave pijace po tim gradovima, od kojih su neki i noviji gradovi i slično, da bi mogli da poljoprivrednici ponude svoju robu građanstvu, da tako smanje cenje, da poboljšaju kvalitet i slično. Jer uvek je pijaca tako. I pijaca je društveni fenomen. I kao što jedan, recimo, jedan sjajan povrtar, Laza Đukić, kaže pijaca nikad neće nestati. Pa to je sigurno neće nestati, ali plašim se da se smanjuje uloga, što je loše, smanjuje uloga pijaca u ukupnoj kupovini voća i povrća. I to nije dobro. I treba, zato ja znam da su i pijace pokušavale u par navrata da naprave neke manifestacije, neke događanja. Teško je boriti se sa hipermarketima. Jeste, da li si bio na nekim manifestacijama? Noćni market, na primjer. Pa, recimo, da, nažalost nisam. Uglavnom, nažalost nisam, kažem. Ja ću uglavnom dolazim u jutarnjim satima i tako, tokom radnog vremena na pijacu. Ali je dobro da se nešto pravi. Znači, dobro je da se nešto dešava, jer ako ništa, samo da se čuje. Evo, ja sam sad čuo noćni market na pijaci, pa to je sad kao nešto interesantno, pa to odmah da neku ulogu dodatno pijace. Za razliku od toga, ovi tržni centri stalno organizuju nešto. Znači, oni stalno imaju neke manifestacije. Noć potrošača, koncerti, narodna muzika, folk muzika, zabavna muzika, klasična muzika, šta god. Ali kod njih se stalno nešto dešava. I morat će i pijaca se uhvati u koštac sa tim da pravi od ovog mesta happening, događanje, ne samo puku prodaju. A što ne iskoristiti ove divne ljude ovako, od kojih svako ima svoju priču? Kažem, neki su proizvođači, neki su nakupci, ali taj nakupac isto, ako je dobar nakupac, mora zna šta prodaje. Znači, mora zna odakle je roba, da te ubedi. Recimo, ona gospođa što se mi dao ceđer, raspravljali smo se pola sata oko toga šta je, koja je sorta neka breskva, čini mi se, ili tako nešto. Ja kažem jedno, ona kaže druga. Pa sad, ali mislim da je ona bila u pravu, ali nije sad ni bitno. Ali u svakom slučaju, dakle, ono što je, kažem, važno, to je pijaca mora da opstane. Mora da opstane. Da li je to poruka za kraj? Ma naravno, tako, to je poruka. Poruka je pre svega da svi dođu na pijace, i pogotovo mlađi ljudi u 30. godinama, ajde nemoj, ili kako god, ili šaljite decu, pa neka deca kupuju na pijaci, kao što je nekad bio običaj, nek se navikavaju, nek uče vrednost novca, vrednost robe ili čega god, tako da... apsolutno, dođite na pijacu, to je poruka. Uroše, ja ti se zahvaljujem za sam kraj što si bio moj gost. Ja se nadam da ćemo u nekom drugom periodu, u nekoj drugoj prilici, da ja tebe odvedem na moju omiljenu beogradsku pijacu. Vrlo rado, evo, prihvatam poziv. Sve su mi omiljene, ali nema veze. Odabrat ćemo neku na kojoj nisi bio. Hvala još jednom. Nadam se da su uživali i ovog jutra sa nama, sa ove divne pijace u tržnom centru Novi Beograd. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi savet nutricioniste. Do tada ostanite s program Agrotelevizije. Prijatno!